ugledaćemo šta su spremile naše kolege dopisnici. Sedmi po redu sajam cveća održan u Blacu bio je prava prilika da proizvođači cveća kupcima ponude bogat asortiman svojih cvetnih proizvoda. Radovanovići se plasteničkom proizvodnjom cveća bave dve decenije i jedni su od onih koji su na pomenutom sajmu imali bogatu ponudu cveća. Imamo sve što sad treba za proleće da se sadi. Kakva je ova godina za cvećarstvo? Nije loša, ali ovo hladno vreme, pa narod se još misli da li da uzme ili da čeka malo kasnije još zbog vremena. A kakve su cene? Pa cene su isto kao prošle godine. Može li u cvećarstvu da se zaradi? Pa može na veću količinu. A neka vaša preporuka šta ove sezone kupiti za baštu? Pa za... U saksi je muškatla, za bašte karanfil što ne mrzne. Cene cveća godinama unazad su iste, a kupci kažu da su prikladne za džep. Kako su cene cveća? Pa onako solidne. U odnosu na ranije godine? Pa isto, isto nisu nešto ovaj... Da li redovno posećate sajam cveća u Blacu? Obavezno, da. Kada ste kupili ove godine na sajmu cveća? Pa evo sad dve muškatle. Kakav je izbor? Lep. Dobar izbor. Kakve su cene za džep potrošača? Pa dobre, povoljne. Sajam je ulepšan dečijim maskembalom, pa su najmlađi Blačani odeveni u cvetne kostime ulepšali početak ove manifestacije. Ovo je sedmi sajam cveća. Mi se trudimo da prave stvari, prave vrednosti stavimo na pravo mesto, a ovo je stvar koju ćemo da podržavamo, znači u narednom periodu. Želim da ja i Lena otvorimo ovaj sedmi sajam cveća, odnosno proglašavamo otvoreni. U tradiciji dugoj 7 godina sajam je opravdao očekivanja. Sedmi po redu sajam cveće u Blacu opravdao je svoju tradiciju. Ove godine je dva dana, imali smo veliki broj posetilaca. Ovom prilikom zahvalila bi se suorganizatorima, preškolskoj ustanovi Naša radost, jer su ulepšali ovaj naš sajam, i osnovnoj školi Stojan Novaković. A koristim priliku da se zahvalim lokalnoj samoupravi, naravno, i izlagačima koji su ove godine ovde prisutni. Naravno, pozdravila bih i sve ostale koji će, nadam se, u nekom narednom periodu doći u Blac i ulepšati ove naše dane cveće. A cveće je uvek u modi.